kažem da sam posebno srećna što ću danas imati one koji će kroz svoje uloge da vam prenose ljubav, humor, gnev, patnju, tugu. Da li ste spremni? Dakle, glumci pozorišta Odeon. Bravo! Aj, voli! Slušaj, ja mu dođem za kao predsednik. Ajde, ajde! Kako si zgodan! Hvala! Zdravo! O, gospodine Dimovski, izvolite! Slušaj, što se mene tiče, moglo je kao u pozorištu da nastavi ova muzika i da vi lepo samo igrate i pevate ovih 90 minuta. Ja nemam ništa protiv, ali... Nama bi bilo lakše. Jel da? Ne, bit će vam super i danas. Mnogo ćemo da pevamo i mnogo ćemo da se šalimo, ali evo da bi ja opravdala ovu svoju generalnu najavu i to o čemu se mnogo priča i piše, ja nekad mislim da smo mi možda i malo zaplašili ovu pozorišnu publiku pričajući o tim tehnikama, rotacijama, LED ekranima, a opet s druge strane mislim da je to dobro za publiku koja nije pozorišna, jer mi pre svega postojimo da bismo vas dobro zabavili. Tako da ja od sveg srca pozivam sve one kojima stvarnost nije dovoljna, a koji možda i ne vole da idu u pozorište i koji mrzi da ustanu iz kreveta da bi kupili kartu, da dođu. Ja nisam na početku, ja sam jedva čekala da vi uđete i da sednete, rekla da jedna od ovih tema danas će da bude i tema koja je obeležila ovu predstavu, a ima jedna super rečenica koju svi vole, a to je ona rečenica ljubav, šta je to? Ko to izgovara? Ja. A izgovori, molim te, znaš, jesi naučio? Jesi naučio? Šta je to ljubav? To je ona stvar zbog koje žene plaču, a muškarci piju a lažu da ne plaču. Da. Pa kome to treba? Ima posle onaj nastavak, to je da tek kada muškarci i žene pokažu koliko su slabi, onda u stvari pokazuju koliko su jaki. Privatno, kada ste poslednji put plakali zbog ljubavi? Jutros. Lako tebi kad si srećno oženjen. Pa to su bile suze radosnice. Ma eva! Ali plakao sam. U pitanju ljubav, onda u mom slučaju ne plačem, onda sam srećan. Uopšte nikada? Ne. Samo se smejem i uživam. Onda nema, ako plačem, onda to više nije ljubav. Lako tebi kad si sam. Da, nadaj se. Kada ste posljednji put plakali zbog ljubavi? Ja mogu da se složiti sa Žaretom, ne znam, jutros kad me moja ljubav od nepunih 6 godina probudila da je vodim u vrtić, plakala mi se jako što moram da ustanem i da je vodim u vrtić. Pa vidi se, baš si se naspavao. Nećemo o tome. The winter is coming. Još je sinoć bila još jedna od predstava, dakle 20. septembar, koja po redu, tako da... Da se nadovežem na Stojana. Meni strašno nedostaje moja ćerka Srna. Retko se viđamo zbog problema. Mislim, ne viđamo se onoliko, viđamo se svaki dan, ali ne onoliko koliko bih ja želala. Tako da ovu predstavu posvećujem moje Srnu. Ja uopšte nisam mislila na decu. Ti tako misliš? Ja nisam. A volim ove što su roditelji pa se vade na decu. A ja nisam. Ti nisi. I ti si singl. Ja sam singl. A kako je to ljeti koji ima 7 doma? On rekao da sam singl. Ja singl nisam. Ne. Dimovski, nisi obavešten. Mladen uopšte nije singl. Da. Stvarno? To je nešto novo za sve nas. Neka treća godina, da. Ajde! Se vi družite, izvedite. Pa u Odenu samo glumimo. Jeste, Mladen je mistik, jeste. Da čujem. Sale, izvoli, ajde, kaži. Ajde, Sale, tako deluješ samopouzdano. Ko plače? Ja. Teška prošlost iza me. Iznenadio te. Pa ja se nešto u posljednje vreme lakše rasplačem uz neki dobar film, nego nisam zbog... Nego zbog žena. Pa da, za sad je okej što se tiče tih stvari, nisam emotivno ugrožen. Dobro, imaš neku ispovest ili idem dalje? Čekaj, da idem dalje. Nastavi. Malo lakše pitanje sad. Apropo ove rečenice koju je rekao Žarko, da li bi možda to ispravnije zvučalo ovako? Ona stvar zbog koje muškarci lažu, a žene plaču, ili da je ljubav ona stvar zbog koje muškarci lažu, jer žene plaču, a žene plaču jer muškarci lažu.
To je tačno. Sad mi se sve pomešalo. Pravi muškarci ako žele ljubav... Sad mi se sve pomešalo. Postoji istina u svakoj od rečenici. Ja mislim. Tu mogu da... Da, slažem. Šta ćemo sad? Ali ne, ja mislim kad muškarci lažu da uglavnom ne traže ljubav, tako da... Da. Tako je. I još, ja bih malo sad da stanem u odbranu muškaraca, pa nije da samo muškarci lažu. Sad je ovdje kao siroti muškarci napadnuti toliko kao žene su sa oreolom sve na glavi. Nije to tako baš. Slažem se, ali mislim da je njihov mozak više napregnut, jer oni mnogo više lažu od nas. Pa zbog toga. Nije, Obično se automatizovali smo. naprežu. Šta si rekao, Saša? Automatizovali smo to, nije više napregnuti. To. Znamo kad moramo da... Jel imate... Koje... Kaži, Mada. Htio sam kažem sledeće pitanje. Ne ispunila se sva moja pitanja glupa i nema smisla. Dobro. A šta znači kada neko plače u toku vođenja ljubavi? To znači da je to čista emocija. Evo, da je to čista emocija. Izvoli, Tamar. Da, ja bih rekla da to jeste čista emocija, ali i jedan način čišćenja duše. Pričamo za suze iz očiju. Samo pitam. Vidi, Saši nije dobro, ja se držim dobro. A kako možda se plaču u toku vođenja ljubavi još? Pa, glasom. Neću da te pitam kako to izgleda. Ne, samo pitam, ne znam, da li smo na istom mišljenju. Dobro, kako ste lepo odgovorile? Muškarci, šta znači kad partnerka plače u toku vođenja ljubavi? Ja bih se složio Pa ili nešto radiš mnogo dobro ili ne radiš uopšte. Da, ekstremne su u pitanju, definitivno. Zavisi koji je način plakanja, upravo je on. Na koji način plače? Da li ste imali tu vežbu na fakultetu? Ne. Pa radili smo te načine tako da znamo da to prepoznamo. Znači da se ne zabavljam sa glumom. Izvini, gde si završio? Mislim da je velika razlika da li plače 2 minuta ili 30. Od koga zavisi? Od tebe ili od nje? Od agresije. Od oboje. Mislim da li plače nakon 2 minuta ili... Ovo je bila samo kao fora da bi imala nešto za tizer. Ali ovo je super pitanje. Ja mislim, možda da ubacite, da predložite idejnom tvorcu Željku da ovo ubaci u scenariju. To može. Dobro. I još jedno pitanje, koliko je zaista verovati muškarcu kada zaplače zbog žene, a nije Lucifer? Ja ću da ću. I da li kada plače iskreno se kaje? Iskreno. Prljeta, kako me gledaš, gosto mi nije dobro. Rasplakaće se. Pravda za prljetu. Ne, ostao sam još kod prvog pitanja. One moje zavrzlame, ko laže, ko plače. Zato sam ja rekao, ajde da rastumači to. Ko laže, ko plače. Koliko je verovati muškarcu kad plače zbog žene? Samo prljeta. Pa ko koliko veruje? Pa mislim, ko treba da mu veruje? Partner. Partner? Da. Pa zavisi stvarno kakav je on, kakva je ona. Mislim, Individualno. znaš, i da li plače? Jeste stvarno kajete kad plačete? Pa... Prosto žena plače, kako ide ona njeguševa? Ja sam, vidi, znaš kako, ja sam lak na suzama, stvarno. Mislim, privatno, emotivno, intimno lak sam na suzama i smatram da su suze lekovite, stvarno jesu. Jeste. To balkanski ili to muški, podela ta Balkanci, muškarci ne plaču i tako dalje. Mislim da je to zaista besmisleno. Reci za majke koje vaspitavaju sinove da je jako lekovito da se plače, ali posle kada ne damo deci da plaču dobijemo frustrirane muškarce. Upravo sad kad si to rekla i sad Veka kad je spomenula decu pa smo se malo, ja imam 3 dece i zaista trudim se da zajedno sa mojom suprugom da decu vaspitavamo da suze su lekovite jer tako će njihove emocije da izađu zaista na tako. Bravo, slažem se. Evo ja mogu da kažem iz ličnog iskustva. Po mene neko treba da osvoji samo neka zaplače, to je to. Ja jednostavno obožavam emotivne muškarce. Obožavam da plačem. Ne, stvarno, mnogo volim kada vidim da je neko emotivan. Ja sam emotivna i na taj način smatram da možemo da se povežemo ako neko ima te produbljene Znači, plakanje je broj 1, a ljubljenje na broj 2. Možemo i da se ljubimo i da plačemo. Čekaj, ona single? Nisi, dobro. To osvojio muškarac plakanjem? Ne. Pa ne na prvom, ali na nekom. Pa će da plače. Tu si počela Tamara. To jeste odraz jačine. Zaista jeste odraz ljudske jačine. Tako da bih se ja složila sa prljetom. Dobro. Slušajte sada.
da pozovem publiku, vi me ispravljajte. Teatar Odeon, ja vas od srca pozivam da dođete i da uživate, jer je to zaista spektakl za sva vaša čula. I smejaćete se, i džuskaćete, i bit će vam teško, a bit ćete, boga mi, i šokirani nekim scenama. Ja znam jednu koju sam se potpuno šokirala. Ja, kao da nikad nisam bila u pozorištu, prljate reći o tvojoj sceni, reći ti posle. Ne smem sada, pošto se emitujem od 17, pa ne smem da izgovorim šta radiš na sceni. Ajde, posle. Dakle, ovog trenutka, evo ovde ću da stavim adresu, www.teatarodeon.rs, kupi kartu za datume sledeće. 21. septembar, 22. septembar, 27. 28. kako klimaju glavom, 4. oktobar, 5. Ajdimovski, 6. Tačno. Dakle, od srca bih svima vama to poželjela, da sebi priuštite 2,5 sata zaborava na sve probleme. Sa pauzom. Sa pauzom. Ne zaboravite, u današnje vreme jako je bitno. Moram da te prekinem. Ajde, ja sam ovo vukao u gepeku svoj kola. To si ti dovukao? Ovo je najsovremeniji gadžet u Odeonu, da znate. I sad ćemo da vidimo da li radi. Samo da ja sve to pouključavam. Okej. Aha, to je to. Znači, ne radi. Evo. Ajde. Jače, jače. Idemo! I... Ako me već pitaš kako mi je sad, ma nije loše, ali ja nisam tako mlad. Nema čak ni starih naših ljubavi, i svi su negde nekud otišli. Ako lažem tu meseci, ja nisam kresao 6 meseci, ne. Ako lažem tu meseci, ne, nisam kresao 6 meseci. Nema laži, nema prevare, samo iskreno, tako je, Saša. Bravo, pa da ti kažem, uopće nisi loš glumac, ko što sam mislila. Hvala ti. Dobro, rekla sam datume. Mnogo mi je drago da dođete da budete naši gosti. Samo da mi kažete, iako ime mjuzikla to sigurno ne govori, Lu je u stvari tepanje od Lucifer. Jeste. Možeš da mi kažeš kome će biti lepo, a kome će biti teško oko srca kada bude gledao ovu predstavu? Jer ja sam stvarno jedna od onih, i većina koja odlazi s nekom namerom, zna šta će da gleda. Lucifer je pre svega jedna topla, slatka ljubavna priča koja se mnogo poigrava sa različitim pojavama u našem društvu. Tako da tu ima svega. Doželje posle predstave. Kakva ću ja da... Ja sam gledala. Znam kakva sam otišla. Dođu žene da gledaju. Kakva će da odu kući? Biće teško onima koji nisu iskreni prema sebi. Zašto? Zato što to je jedna priča koja govori o ljubavi. Mi živimo u 21. veku gde smo duhovno sakaćeni svi. Mislim, to je veliki problem i ljudi nisu duhovni. Ljudi nemaju Boga u sebi zato što nemaju ljubav, a ljubav je Bog. Tako da biće teško onima koji su izgubili Boga u sebi. Znači, zato je meni bilo teško. Ne zbog Boga, nego zbog ljubavi. Pa ne stvarno. Pa ne stvarno. Da, ali ako pogledamo onako malo, kako se kaže, big picture, onda shvatamo da ljubav pobeđuje na kraju i mora da ti bude lepo. Mislim, kad ja kažem teško, mislim da mi nije bilo lako u smislu osjećaja. Pa da, jer valjda si bila sve vreme uz Lucifera. Kako je njemu bilo, kako je on patio. Ne, nego mi je Lucifer dobar frajer, odmah ti kažeš. Pa dobro, hvala. A zauzet, pa onda. Ali evo ja bih voljela da istaknu nešto drugo o čemu smo retko govorili. Ovo jeste jedna ljubavna priča o ljubavi muškarca i žene, ali ona je i višeslojna. Recimo, taj deo priče u kome to i ja igram, i to je jedna ogromna ljubav sestre i brata. I mislim da će se to svideti ženama, muškarcima, to neke te tradicionalne porodične vrednosti. To je mnogo lepo.
Ja sam pričala u više emisije, mnogo volim svog brata i prosto mi je bilo divno da igram to, da mogu da volim toliko svog brata. Bravo, ja često o tome isto pričam, ali meni se dopala i ona ljubavna igra između funkcionera i sekretarice. Da. Meni je to. To je priča za sebe. Ne, moram da kažem, izvini, tako ti je dobro legao onaj funkcioner Srba. Mogo bi neku funkciju. Mogo bi stvarno. Znaš i kako? Ili ima neki predsjednik opštine u Srbiji koji ti je bio inspiracija? Pa ne, to su me pitali. Što smiješ, Vladan? To su me pitali, ja sam rekao da sam gledao to iz karaktera, sam gradio taj lik i negde sam povukao samo malo, pošto sam iz Ivanjice, jel te? Povukao sam samo taj gen i taj mentalitet, neki sam pokušao da smestim taj lik u taj mentalitet i to je to. Odličan si. A pogotovo... Svi iz Ivanjice su funkcioneri neki. Nisu takvi svi iz Ivanjice, da se razumemo. Iako su dobri ljudi, ali ja sam gledao eto, da kažem da je malo... Čekaj, predsjednik opštine Ivanjica gledao predstavu? Kako? Predsjednik opštine Ivanjica, jel ste ga zvali na predstavu? Ne, očekujemo ga početkom oktobra. Aha, jeste ga zvali? Posle ove emisije će sigurno. Ne, da ću da ga zovnemo. Pa mislim da bi to bilo lepo. Eto njega 22. 22. A tada i moj rođendan, pa ćemo da dočekamo se. Ja, Mladene! Ne bi bilo loše da pozovemo i makedonskog ambasadora da gleda predstavu. Hoću. Evo, sad ti reci, a posle ćemo da razmenimo telefone. Gotovo. Da ga zovemo, svakako da. Dobro. Ne, ja sam ovde dođem uz žena Dobra vila. Znači, odmah sve može. Ja vam dođem kao Mitrović na sceni. Evo, ja ću sada recimo... Sa ove moje leve strane, sad ćemo da napravimo takav kadar da stavim onaj plakat gde se Lucifer ljubi sa Anastasijom. To je jedna predivna scena koja nema nikakve veze sa tom pričom. Znate kako se zove? Evo, za ljude koji ne znaju. Devojka koju igra moja divna koleginica, naša divna koleginica, zove se Vera. Jest. Bravo. Zove se Vera. Tu ću da stavim tačku. Može. Može, priča je ljubavna predivna. Vera koja čak i vrhovnog demona, odnosno Lucifera, preobrati. Stavite. Nećemo dalje. Ja moram da kažem, idemo dalje. Da devojke, pošto je bilo pitanje, mislim da će osjećati veliku amplitudu različitih emocija koje će na kraju rezultirati nadom i verom zapravo u ljubav koja može da prihvati i različitosti, koja može da pomeri granice, tako da mislim da će biti... I sad dolazimo do onog što si na početku pitala, suze, plakanje i ljubljenje. Verujte mi, izazvaće vam suze, izazvaće vam emocije. Kad dođe do tih scena predivnih, toplih, melodramskih, to je... Ja kao kolega gledam i uživam i idu mi suze, bukvalno. Moram da vam kažem da sam ja obožavam pozorište, to zna Žarko, to znaju svi. Ne postoji gotovo jedna pozorišna scena koja ja nisam bila. Nisam bila možda u Kini, Japanu i tako dalje. U većini svetskih sam bila. I zaista sam, kada su mi ponudili tu ulogu da budem neka vrsta PR menadžera teatra Odeon, ja sam bila toliko srećna kao kada sam prvi put radila na televiziji. Zato što mislim da je to možda nešto, jedna velika privilegija, jedan od najlepših poslova, to je da promovišeš prvo nešto što je umetnost, drugo nešto što može da budi lepo u tebi, treće nešto da ćemo svi dobro da se zabavimo, četvrto da posle te premijere ili posle predstave koje traje 2,5 sata odemo u lokalni arts klub i lepo pijemo omiljena pića. Ako imate člansku kartu. Pa to je sad druga tema, moraju budu dobri s nama. To je posle. Draga Sanja, ako već promovišeš naš teatar, evo ja bih voljela da podelim sa gledalcima da ja nekako izađem sa svake probe pevušeći neku pesmu. Jer u toj predstavi zaista je odlična muzika. Mislim da je kolege sjajno izvode numere i mislim da će dosta ljudi da izađe pevušeći neku poznatu melodiju. Jer već većinu poznaju, tačno. www.teatarodeon.rs. Evo, stavila sam opet sajt. Dakle, kupi kartu. Izvoli, dakle, kraj septembra, oktobar. Ovo nije jedina predstava, iako je za sada moja omiljena. Naredna tek sledi 26. oktobra, posvećena Bori Čorbi. Ali o tome ćemo da pričamo, ima vremena. Slušajte sada. Postoje, kažu da glumci kada obuku te kostime, tek onda postaju ono suštinski što se od njih očekuje, pretpostavljam. Ja ovde dođem obično u trenerci nikakva, onda obučem ovu haljinu, koju inače privatno retko nosim i osjećam se kao voditeljka. Inače, zbog čega vam to kažem? Kažu da svako od nas bi trebalo da u svom novčaniku
nosi sliku sebe kad je bio mali. To ovi novi life coachevi sada promovišu. Zašto? Zato što mi sve vremenom izgubimo to dete u sebi, zaboravimo da se istinski radujemo i onda ne bi bilo loše kad vidiš tu svoju sliku iz detinjstva, da onda se setiš kakvi su tvoji bili dečački, devojački snovi, šta si ostvario i koliko je život lep u stvari. Je li ima neko od vas sliku iz detinjstva da nosi u novčaniku? Ja nosim u telefonu. Nosiš u telefonu svoju? Bravo. Imam, da. Ja na profilu imam svoju sliku, ali najbitnije je u duši, u srcu da to dete zauvek ostane. To je najbitnije, tako da... A u novčaniku imam i pored svoje slike imam i svoje porodice, tako da mi je to jako bitno. Jasno, dobro, sliku dece većina ima, ali svoju kad ste bili deca. A negdje mi moramo... Mi kao glumci pričamo da se kroz glumu ceo život imamo tu priliku da se igramo. I mi stvarno kao glumci negdje, da kažem, profesionalna deformacija da konstantno budimo dete u sebi. I taj id, i to ludilo, i tu želju za igrom. Tako da ne nosimo u novčaniku, ali nosimo svuda sa sobom kao dete. A ja sad imam jedno pitanje. Sad ću da stavim jednu fotografiju i da vas pitam da li prepoznajete možda ovu lepoticu od svojih 6, 7, 8, 9 godina na slici? Ti? Kako znate da sam Naš PR. Ja sam htjela da ti kažem da je meni mama vezivala mašnice. Da. Ali zašto ja sad, skoro sam snimala film sa Ivicom Vidanovićem, veliki pozdrav za Ivicu. Sljedeće godine će biti premijera i tražili su mi upravo sliku kad sam bila mala. Moja majka je pronašla sliku sa mašnicama. Isto kao ja. A ja se sećam da je mene to strašno čupalo kad me majka češlja i bila sam strašno ljuta što nosi mašnice. Ali onda sam toliko sad s toplinom se toga setila, to je tako divno. Zašto sam ovo stavila? Ja sam inače igrala klasičan balet od svoje 6. godine. Sećate se one čuvene mjuzikla koje je malo stariji 7+7, sedmorica mladih? To su bile one devojčice koje su džuskale. E, to sam bila ja u ovom belom. Da. A sad meni znate ovakvu. Znači imamo još jednu sliku. Zašto sam ovo stavila? Sad sam ovakva. Nedavno je moja televizija proslavila svoj 30. rođendan. To je bilo pre 2 dana, dakle velikom žurkom Grey Gatsby, tako da srećan rođendan televiziji Pink. A sad sledi sledeće. Kako vi vidite sebe u ulozi iz predstave ili filmu kad se vidite na slici, šta pomislite? Ovako, glavni protagonista predstave Lu je naravno Lucifer. Ajmo da vidimo tvoju sliku kakva si u kostimu. Evo, gledaj se ovde. Evo ga. Šta pomisliš kad sebe vidiš? Evo, ko je ovo Maskembel. Ajde. Pa pomislim, dobro mi stoji. Ocrtava neke crte mog karaktera. Ja ti kažem, ja sam fascinirana tom sličnošću koja postoji između tebe i Lucifera. Stvarno? Da, u čemu je tajna, molim te? Evo, vratite sliku da vidim. Ajde. To ne kažu drugi, ja ne mogu da... Ja ne bih odgovarao na to. Opet, Lucifer je relativan pojam, zavisi kako ga ko doživljava. Sad samo kao, evo, kroz ovaj kostim, da. Da. Ja sam rekla meni top frajer, ne znam sad šta kažu drugi. Folirant. Folirant, ja mislim, Srbo. Ko zna šta se krije ispod tog plašta? Da, dobro. Ima jedna rečenica koja se meni posebno dopala u ovom... Šta ste rekli? Ja kažem šta se sve krije ispod plašta, tako da... Jo, vi tako inače? Da. Dobro. Slušajte, ima jedna rečenica koja glasi ovako. Ponekad se pitam kako je moguće da su drugi umetnici koji imaju manje talenta od mene postigli mnogo više. Izgovara Anastasija Knežević i evo, šta ti pomisliš kad se vidiš u ovoj ulozi? Evo, gledaj napred, ispred sebe. Pa, vidim jednu umetnicu, mladu, koja ima velike snove, ali u životu nailazimo na razne peripetije, tako da ti sni ne mogu mnogo lako da se ostvare. Tako da, pretpostavljam da moj lik iz tog momenta kreće i odgovara na tu neku možda nepravdu koju osjeća, s obzirom na to da ima problema da upiše akademiju, jer umetnosti malo ima subjektivnosti. Ali na ovoj slici ovde, na ovoj fotografiji ovde, već su je progurali. Već je zvezda. Ali koliko vama kao glumcima i uopšte kao ličnostima, ne mora glumcima, bude stvarno emotivno krivo kada vidite da neko po svemu lošiji od vas postigne mnogo više od vas? A to je u ovoj Srbiji
kao dobar dan. A svako dobije svojih 5 minuta. Samo treba da... Jesi tako pomirljiv? Ja, boga mi nisam, meni nekad bude baš krivo. Pa ne, ja sam otprilike, ja osjećam zadnjih tipa 2 godine da sam dobio šansu. 10 godina sam čekao, tako da. Aha, 10 godina si čekao? Pa da dobijem neku pravu šansu. Jesi tako dobro osjećaš sad? Da. A i došli u pravom trenutku, ja mislim. Jeste, bravo. Šta si rekao, Milana, izvini? Pa ti kažeš, šta si rekla? Ja sam nešto krivo. Pa meni se ono krivo kad vidim da neko po svemu... Pa šta ima da ti bude krivo? Pa ko je bolji od tebe u tvom poslu? Pa baš ti hvala. Pa molim, pa realno. Ne treba biti zavidan. Ne treba. Ja to mislim pre svega na uzorni nivo. Ali zašto to pitam? Zato što u našem društvu već dugo postoji taj tihi rat između književnica i starleta, između glumaca i reality zvezda. Znači da se ne lažemo, to je tako. Retko ko i glumac ili glumica želi ovdje da sedi sa nekom ko... Drugačija su nam interesovanja prosto. Da, ali znate kako Bora Čorba kaže, ja ratujem sam. Ajmo mi da se borimo za sebe, da uložimo najviše što možemo, da se potrudimo i ja sam uverena da će doći taj trenutak kada će neko to da prepozna. Najbitnije je da se okrenemo sebi u toj veri i ljubav i borba uvek dođe, uvek svako nađe svojih 5 minuta. Tako da, kao što je Saša rekao, ja se slažem sa njim, posle nekih 9-10 godina, ja sam sada srećan i hvala Odeonu, hvala Željku. Ja, jeste. Znate kako kažu? Dobit će povišicu, garantujem. 100%. Znate kako kažu? Uvek se ljuti onaj koji gubi. Tako da, u tom smislu možemo i ovu situaciju da posmatramo. Mi bili zahvalni, izvinim što te prekidam, za sve što imamo u svakom trenutku i da u svakom trenutku pomislimo pa neko plače da ima ovo što mi imamo u ovom trenutku. Tako da, znaš, sve se odgovara tim odgovorom. Tačno. A ponekad mi nešto imamo, a nismo svesni da to imamo. Razumete? Ne prepoznajemo koliko smo srećni, bogati. Pa zato što te stalno bombarduju da ti treba više, da ti treba nešto bolje, da ti je svega malo i ti si stalno u toj trci sa okolinom i to je verovatno zbog toga. Pa ne slušaš kad si stalno u Odeonu, pa samo si fokusirana na umetnost, što nije loše. Zato je važno da se vraćamo veri. Bravo. Greh je lenjost, njegova najveća. Kako se Prljeta osjećaš kada vidiš svoju sliku? Demon Abaddon, izvolite. Na ovoj slici kao manijak s Kalimegdana. Ali dobro. Šta pomisliš kad obučeš? Batman s AliExpress. Iz toaleta, Batman s AliExpress. Da. Kineska verzija. Šta, kako se osjećam? Da. U ovom kostimu. Kad obučeš kostim i dođeš na scenu, kako se osjećaš? Meni je inače jedna od omiljenih scena, ona prva scena Pakla. Znaš, da si ti u svom elementu, jo, kakva scena, ti si tu strašno zavodljiva. Ja sam baš pitala ljude, Bože, ko je ova riba što ovako visi na opački? Neću ništa više da kažem. Pa jeste trenutak, tu si u pravu, kad dođe do tog momenta. Taj pakao kad se pojavi prvi put izgleda fantastično. Da, ali govorim za kostime. Znaš, kad glumac obuče kostim, to je već određena faza. I ima ta prva faza kada tek obučeš kostim pa ti sve smeta, to je isto prilagođenje. Ali kad ga usvojiš, onda nekako staneš na scenu, onda već se osjeća i nazire se kraj jednog procesa i početak jednog života, jedne predstave. I kad zavoliš svoj kostim i kad tebe kostim prihvati, onda je to pun pogodaka. Ovdje su stvarno fantastični kostimi, to je Nena. Nevena Milovanović, da kažemo da jeste. Božanstven i ceo njen tim. Danonoćno su radili da bi ovi kostimi bili. Radi dalje. Aplauz. Pa daj, lik Amy iz predstave. Tetka Amy. Tetka Amy iz predstave. Sad ću da pokažem publici koja nije bila u pozorištu. Kad vidiš ovu svoju scenu ili kostim, šta pomisliš? Prva, ako ćemo jednu reč da koristimo, onda je žurka. Ja, evo ovako, kad vidim sebe, ja bih odmah, ja od sutra imam prazan stan. Mislim da muškarci vole ovakve žene. Pa što da ne? Vatre, žene vatre vole. Žene vatrene. Znači, ovaj kostim može se upotrebi.
Ja moram da kažem, evo, ako pričamo o kostimu, ja sam presrećna. Nije mi prvi put da radim s Nevenom Milovanović, ali sam presrećna što ona radi kostim. Ona toliko uvažava glumca, toliko razume, toliko je razumela tekst. A ja da te pitam, sjajno, zaista zašto će baš tvoj lik u ovom kostimu biti najomiljeniji ženskoj publici? Vi ćete želeti da se oblačite kao ja. Da ti kažem. Zamisli za koju primjenu. Mislim da je vreme za jukebox još jedno. Maš šta kažeš? Možeš da udirimo jednu pesmu? Ajde, bravo, baš. Ko će da udari pesmu? Hoćeš ti da udariš pesmu? Vesna neka udari pesmu. A Vesna da udari. Jeste, ja ću samo da startujem. Čekaj, je li to njena sledeća pesma? Ne, nije. Gde si pošao? Pa što nije? Ja znam da je to ostvarenje tvojih snova. Mogu ja da imam svoju želju? Ajde, izvini. Valjda sam ja zaslužila. Pa dobro je. Ja kao voditelj, znaš. Izvinite, Dimovski. To kad budete dobili svoju emisiju onda. Jeste spremni? Mislim da će ti se ova moja želja više dopasti. Ajde. Može? Dugo lutala sam sama i bežala od svega. Mislila sam bolje je biti hladnija od leda. Ali ovaj put bez odbrane puštam te u moje snove. Sada sam sasvim zbunjena. Ja ne znam što se dešava, zemlja je tako daleka, ali nemam strah od letenja, jer nisam sama. Ja ne znam što se dešava, ovo je put bez povratka, zemlja je tako malena. Bože, ja sam se sva naježila. Ona ne peva, ona ubija. Ne, ti si toliko slatka. Izvini, gde si ti krila sve ove godine? Pa ja sam se čuvala za ovu priliku. Ja mislim. Zato svi na www.teatar.rs. Verujte mi, uživaćete. Ja samo neke male ovde isečke. Datume hoću kao u školi da ponavljam, a? Ajde da ponovimo. 27. septembar. Pazi. Ima mesta i za sutra. Moguće. 22. uđite, proverite. Ja ću ovde da stavim sad jedan tlocrt gde se vidi kakva su mesta i kako izgledaju. Moram da kažem publici, mesta su izuzetno blizu Bine, što je meni posebno bilo drago, jer sam zaista imala osjećaj kao da ti pevaš samo za mene, kao da ti pevaš samo za mene. Ali ja moram da kažem isto, znači ne trčite u prva samo mesta, zato što je i ceo taj vizuelni efekat je nešto kao u bioskopu otprilike. Što si dalje, tako imaš bolju sliku, ali te tako uvuče, imaš širinu, ali te uvuče i podjednako je uzbudljivo biti napred i pozadnje. Ja lično uvek kad sam gledao šta kolege rade, neko menjaš mesta, ali sam uvek voleo, jer pritom je i zvuk sad sam htela da kažem da je to kao da si na nekoj najboljoj žurci u kojoj slušaš najbolje domaće hitove, tako da je sve, rekla sam ja da je to slasno za sva čula, definitivno. Ni balkon nije daleko od publike. Ne, bravo. I divno, možete da sagledate sve što mi radimo s balkona. A imam ja i drugu ideju, a to je nađite novog dečka pa onda lepo u ložu. Pa možete da gledate, pa možete i da se ljubite da niko ne vidi. Kažem kako treba sam. Sve, molim te, ali imamo i neke specijalne VIP lože. Imamo. Tu možete pijeti šampanjac, ali to ćemo o tom potom. Dobro. Ima jedna rečenica koja kaže duše mogu biti date, ne mogu biti otete. Ko je u Srbiji prodao dušu đavolu? Ko nije? Pazi šta pričaš. Ja nisam odavno. Ti si izvakila, kaži Stojane. Sve ja pitam prodao ili dao, pošto ako duše mogu biti date. Pa, rečenica je moja. Ja sam stavila u prodao, on je rekao dao. Date, ali za uzvrat moraš da daš ti nešto, znaš. Kompenzacija. Šta kaže funkcioner? Pa, ako gledamo iz njegovog lika, on bi se sa đavolom uhvatio u koštac, zato što dok nije svestan s kim se uhvatio u koštac. A onda, kada shvati da nije baš sve tako bezazleno, on bi se povukao. Tako da treba proračunati da li ima računicu bilo ko da uđe u dil sa đavolom. Ja mislim da ne, ali tako da... Pogotovo đavo koji se posle zaljubio i bude mala mačka. Svi klimaju glavom, dobro. Nego ovo je zavodljiv, fin, lepo, onako, pa čak i ako ste muško, bude simpatičan. Boga mi, mrtva trka između... Slušaj, mrtva trka između demona,
funkcionera i đavola. Ne bi ja to sve. Biće tu. Nemojte mi dirati brata. Naši demoni su slatki. Pa mislim u atraktivnom smislu. To ne mislim na karakter. I molim te, kad smo kod demona, to sam čuvala za posle, hoću sada. Kad ćeš da me naučiš na tvoj demonski smeh? To je meni tako top. Pa, hoćemo sada? Može. Sad ima malo tremu uzbuđenja. Moram da uđem u lik. Čekaj, ovo može aplauz, da ti treba aplauz. Kako si to uspeo, majke? Sanja, ovako izgleda čovek koji je prodao dušu đavu. Čekaj, još jednom, možda ponoviš. Hoćemo opet? Hoćemo, evo krupan kadar, Mladen. Gde gledam, gde? Evo ti, petica. Užas! Moram da uđem u lik. Ja te boli grlo posle toga? Ne. Pa ne. Ja bi ostala bez glava. Pa vežbali smo mi to. Završili smo fakultet za to. Ja tu ustanem pa se smejem, pa doručak pa se smejem, pa prošetam pa i tako. To je vežba. A zato se ti prvi da žališ da te bole uši posle scene. Ne, ovo je meni fantastično. Hvala. Sad da mi kažete, ko peva takvi kao ti? Ono što sam ja hteo, ali ti si me prekinula. Ajde sad, ajde sad. Vesna, si spremna da lupim džuboks? Može. I, poštovani publikume, idemo raz, dva, tri, bam! Dragi Žarko Dimovski, brate moj, u predstavi i šire, hvala ti što me toliko voliš i podržavaš. Slušaj sada, teatarodeon.rs, ja ko čemu o tome, ali mislim da treba da ponavljamo, zato što se ljudi zaborave. Ako imate telefon u ruci, a većina spava s telefonom, dakle, ukucajte www.teatarodeon.rs. Moram nešto još da kažem. Slušajte, devojke, pošto znam da žena u kući odlučuje o svemu, pa i to kada će muškarac da ide u pozorište, da je cena karte kao jedna dobra maskara u prosječnoj parfimeriji, kao odete na kafu s drugaricom, to vam je cena karte. Odete u lokalnu pekaru da kupite sve one grozne hranu koje ne sme da se jede, to vam je cena karte. Dakle, karte su više nego povoljne jer je naša najveća želja da se umetnički dobro zabavite. Tako da izvolite. Uloga Mihajla, moram da kažem, kada vidiš svoj kostim i sebe, šta pomisliš? Izvoli, Stojane, tvoja fotografija. Aj, joj. Pa prvo, ja sam... Ne moram da glumim. Da, ne moram da glumim. Šta? Moram sad da radim. Ja sam inače fasciniran. Deluješ ovde kao žensko, samo ti kažem. To sam pitao koja je ova gospođa rekla. A, to je. Baba Stole. Baba Stole. Ne, ja sam inače oduševljen ovde perikom, koja mi fantastično stoji, tako da kad još malo sedim, sigurno ću pustiti kosu. Da. Definitivno. Ali to Prljeta već to spomenuo. Mi glumci kada krenemo da kreiramo ulogu, prvo je uglavnom kreiramo bez kostima. Ali negde za ovakve uloge, pošto Mihajl je predvodnik nebeske vojske, znači ajde da kažemo da je negde arhangel, vojnik, uniforma koju on nosi dosta gradi njegov lik. I on jeste tako i strog, i pravičan, čak se buni protiv oca u smislu da zapovesti moraju da se poštuju. To je ta priča da je protiv vere predstava, što uopšte nije tačno. Apsolutno ne. Ja kažem, mislim, moje replike, većina mojih replika jesu citati
10 Božjih zapovesti. Tako da mu kažem da su mi i te replike, ajde kažemo, omiljene u predstavi svakako. Bravo. Ne znaš da li si došao na muzički koncert, da li si došao da gledaš film u bioskopu, da li je ovo predstava, da li je ovo neki magic show. Bravo, lepo si rekao. 5 stvari u jedno. Dobro. I pritom postoje demoni koji te navode na greh. Jedan od tih demona je i Stefan Đoković. Stefane, šta pomisliš kad se vidiš kao demon koji navodi na greh? Ne ja, nego tvoja slika. Ludilo. Pa kad se pogledam, pitam se šta je radim u životu, jer sam se za ovo školovao. Najiskrenije, da. Mislim... Da li sam u cirkusu? Da. Samom sebi delujem prilično jezivo, ali sam od onih glumaca koji zaista ne volim da gledam sebe i kada skinem šminku i kostim, vraćam se svom normalnom životu, što se kaže. Dobar si ovako da ti kažem. Da. Hvala. Hvala. Ništa ja tu ne bi dirala. Iako je meni za nijansu omiljeniji funkcioner Srba, jer oni uvek imaju više love nego demoni, izvini. Okej. Ali ja moram nešto za Stefana da kažem. On je tako divno vaspitan. Pa to ti je mana izgleda. Gentleman. Ja mislim da jeste. Hvala ti, Vece. Hvala puno. Koga Srba vuče za rukav? Koga Srba vara i šta radi kada obuče svoj kostim? Kako se ti... Pogledaj ovo, tipično, vidi ga. Cipelice si uklopio s kajšem top. Kao neki Pero Detlić, tako je. Šta je, Mladene? Sjajno. Pa svako zna nekog. Ovako kad vidim ovog čoveka, rekao bih ko je ovaj klovan. Na primer. Da. Sad će da se pre ovaj funkcioner iz Ivanjice naljuti pre predsjednika opštine. Ne, nisu mi oni uzor bili, da ne shvate pogrešno. Ivanjičani, moji divni, dragi. Ali ovako kad vidim tu sliku, meni to deluje da je to lik koji često nije svestan svoje nesvesti, da često radi jako nepromišljene neke stvari. Dobro. Ali ima, a i to će se vidjeti u predstavi, ima njemu neko zrno dobrote. Baš iz tog prostakluka i toga što misli da su mu svi kao iznad svih. Pa odbija seksualne usluge, izvini za početak. Sestra mu je svetinja, da. I to je baš lepo za igru, kada ne igrate jednu liniju, nego igrate lika koji bi trebao da bude u stvari ogavan svima, ali vidite da ipak u njemu ima nešto baš iz tog odnosa sa sestrom, vidimo drugu stranu. Ja sam rekla kada odbije seks, ja vidim da ipak ne možeš tako lako da se prodaš. Ajde ćemo da otkrivamo, da. Neću više, ja znam taj deo, šalim se. I dobro, duše mogu biti date, ne mogu biti otete. To sam već rekla, to izgovara Lucifer, ali tu je i demon koji je... Je to on tvoj saveznik, taj demon, ne? Svi su moji saveznici. Svi su tvoji saveznici. Oni su moja deca. To. Lili. Bara sam ih pravila. Ali zna se ko ti je omiljeno dete. Tako je, mamon da. To sam ja, čao. Ne, to ćemo tek da dođemo do tebe. Ajmo, Tamara, izvoli. Meni si ti tamo najseksipilnija. Pa zapravo i jeste, da. Ja igram požudu, a kada pogledam ovu sliku pomislim, vidi majku, uspela sam u životu. Pa nije valjda. Pa uspela si stvarno. Imaš dečka? Pa iskreno ne. Sad ćeš imaš možda ovog znaka. A ne iskreno da. Nemam. To vidim šta kaže Žarko. Pa demonka, izvini. Pa demon. Tačno. Da. Da, požuda. Sledećeg, dobro. Požuda. Ja sam zapravo jedina ćerka. To ćemo u predstavu. Je li ta kosa tvoja prirodna? Prirodna mi je ovo. Ja, ludilo ti je na sceni ta kosa. Hvala. Znači, kad pustiš tu kosu, ja odmah pomislim da je meni, pa onda kupim, vidi. Ne, devojke su se maksimalno potrudile da još i natapiraju i da podignu taj volumen. Divna. I jedan od omiljenih demona je Mamon, koju... Jesam lepo rekla? Ajde, izvoli, molim te. Kad vidiš ovu sliku, do čega ti je? Vidim da treba da se očešlja. A dobar si, ne? Da imam kosa, imam kada. Dobro. Pa... Jel tvoj demon? Mašta o novcu, tako da... A gde je tu ljubav? Ima demona koji će da promovišu neku ljubav i nežnost ili nema? Pa nema, on je jako duhovit. Demoni ne znaju šta je ljubav. Ovaj demon, Mamon, je jako duhovit i smešan, ali
samo mu je moći novac u glavi, vidi se na slici. Čekaj, idejni tvorac bio Željko tvog lika? Jeste. Onda mi je jasno što si rekao. Čekajte, i Lu i ja smo demoni. Znamo, ali dobro, meni je on jedan od omiljenih. Ne možemo sve sada. Dobro. Pozivam vas naravno da kliknete čuvenu adresu. Ajde, ko će da ponovi? www.teatarodeon.rs. Bravo. Kraljice Natalije, 45. Bravo, i to svemo da kažemo. Bravo. Tako je, ili do biletarnice. Biletarnice, znači kad šetate centrom Beograda, onda tu kod Beograđanke, moram da kažem za one koji ne znaju, ko je obožavao bioskop Odeon i išao tamo, obožavaće pozorište Odeon. To je ista lokacija, samo izgleda potpuno svetski i drugačije. I moram da kažem da iz Srbije je vrlo jednostavno. Dođete ujutru, pijete kafu u Beogradu, odete u neki popularan tržni centar da nešto kupite, pošto je to omiljena zabava, onda uveče lepo pozorište. Posle pozorišta lepo piće, onda zaglavite negde do zore i budete srećni sutra kad idete kući. Tako da obožavat ćete. A ja bih nešto da vam poklonim, može? Da budete još lepši. To je nešto što ja volim da promovišem, pre svega za dame da budu još lepše. A to je za vas koji ne volite tešku šminku, volite samo da istaknete svoju lepotu, a vi ponesite kući vašim damama, a možete da poklonite i vašim šminkerkama i asistentkinjama, a to je Tone Up Face Fluid. Evo ga, da, 6 u 1. Moram da vam kažem da je to boja koja se uklapa u svaki ten, da se pipetom lako nanosi, da ima u sebi hijaluron, da ima u sebi blagi glow efekat, što znači da ćete da sijate. Hvala, Mladene. Nije teška šminka, što znači da delujete kao da nemate puder, a dovoljno da pokrije sve vaše nepravilnosti. Zove se Tone Up Face Fluid i ja pozivam da sad ukucate ovu adresu, specijalan popust, poručite i stiže na kuću gde god da živite. Dakle, gde god živite na planeti, Tone Up Face Fluid samo za vas. Moj omiljeni proizvod za šminkanje, izvolite. Hvala. Nisam rekla da je popust čak 25%. 25%. Inače, moj Tone Up Face Fluid košta manje nego vaša pozorišna karta. Opa. Da, tako da ja mnogo volim da ljudi zaista bez stresa mogu da uživaju i da kupuju. Jeste spremni da nam se još neko pridruži? Ne. Što niste? Ja mislim da smo super ovde odabrani ekipa, ne treba nam niko. Da, ali imam dva pitanja za njega. Mislim da on može to lepo da nam odgovori. Ajde, još malo ćemo da pevamo i da igramo sa njim. Dakle, reditelj prvog mjuzikla na repertoaru Teatra Odeon. Ja kada sam gledala prvu probu, ja sam samo došla kod njega pozadi i rekla ovo je ludilo. I stvarno mislim da je ludilo i svaka čast i čestitam sada i u mojoj emisiji. Sa nama je danas gospodin Marko Jovičić. Slušaj, ne znam da li si ti setio da ovo uneseš kod sebe. Nisam, ali mogu da pritisnem to odmah. Gde se stiska? Šta treba biramo? Tamo gde piše... Vidiš, on je naviku na ove holograme i to, ne znam ovo je, da. Crveno dugme. Na power. Ako kliknem light. Aha. Ne light, power. Da krene drugačija vrsta muzike. Ajde. Ne. Ovo sam ja! Idemo! Zgodne cure se spuštaju kroz grad. Kaži ko, može teti nešto drugo. Sedimo i gledamo u njih. Kaži ko, može teti nešto drugo. Svi, sunce nas zove da priđemo bliže. Šta? Anđeli nas zovu da im skinemo krila. Zato ne treba ti valjani razlog. Zato ne trebaju filozofije. One hoće isto što i mi. One hoće isto što i mi. Idemo svi! La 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 isto što i mi. La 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 la. Hvala. Hvala ti puno, bilo je odlično. Dođi nam opet. Pa ja ne mogu, meni je ono omiljeno. Mlađu. Mlađo!
Mlađo! Vraćam se! Slušaj, moram da ti kažem nešto. Oni se šale na tvoj račun. Znaš li ti ko je zahvalan što si ti danas ovde? Aj, pogodi. Evo, sad imaš sve su ti ovde na broju. Ko je rekao, zvao me telefonom i rekao, Sanja, njega moraš? Da kažem. Ja mislim da da znaš ko? Ja mislim da je Nataša, organizator. Dalje. Maja. Dalje. Marko. Dalje. Anastasija. Dalje. Željko. Ma kakav Željko, bre? Pa ne znam. Saša. Žarko. Vidiš ti, ja mu ovo ne bi oprostila. Moj Žarko. Ali pozdravljam sve ove ljude, divni su, zaista. Šta? A hvala ti, Žarko. Hvala, rekao sam odmah, hvala, Žarko. Mađo, uvek, brate. Znaš kako je to bilo? Zovem ja njega telefonom i kažem, pošto ja tebi mnogo verujem, mi smo, izvini Marko, i tebi mnogo verujem, ali Žarku više verujem. Mi smo privatno prijatelji. Ja kažem, slušaj, imam ovde ogroman spisak. Nisam sa svima bliska, ne znam ko je kakav, kreni. I on broj 1 kaže, molim te, moraš Mladena da zoveš. Hvala. Tako da znaš. Aplauz. Mislim, prvi tu nije teo i vas nije ni pomenuo. Uslov mi je bio da izbacimo Saleta. Slučaj mi je vratio se, ne znam zašto. 3 puta smo ga izbacivali. Ne znam kako se opet vratio. I sada je 6 jutro ispred kapije. Tako da, ako mene pitate, ovde sedite zbog Žarka Dimovskog. Iskreno sada, pa vi vidite. Volimo se. Marko, hvalospeve si dobio ovih dana. Ne postoji televizija na kojoj nisi gostovo, ne postoji emisija na kojoj nisi bio. Da mi kažeš sada, pošto televizija, pardon, vidi mene, pozorište, postoji da bi nas sve usrećilo, da bi nam obojilo našu stvarnost koja je nekad lepa, nekad manje lepa. Zato ja uvek volim pozorište, odem tamo i zaboravim na sve i samo se dobro zabavim. Kako od srećne žene napraviti još srećniju? To je pitanje za tebe. Pa što manje viđenja. I sve funkcioniše. Pa jeste, pa ne, ali to je posvetiš se zato što onda dođeš do tog momenta da se uželite jedno drugog, jer ja kad dođem... Objasni mi, molim te. Jeste, ja kad dođem ona spava, ja kad odem ona spava. I onda samim tim, retki su situacije kad smo oboje budni i onda... Uželiš se. Onda se razbudim. Da, onda da. To znači da meni dečko ni ne treba. Ne. Baš ti hvala, baš ti hvala. Kažu da je spavanje oblik kritike, naročito u pozorištu, i mislim da je to jedna od rečenica iz predstave, ili sam pogrešila. Ne. Ali je jedan od lajt motiva u promociji ove predstave. Jeste, to da. Iskreno, kada vidiš da u pozorištu neko zaspi dok igraš predstavu, šta radiš? To teško možda se desi na Luciferu, ne može. Ne na Luciferu, generalno ti imaš ogromno umetničko iskustvo. Da, ja spavam u predstavi. Ali kada vidiš da u publici neko spava, ne u teatru odon, tu i da hoće spavaš, ne možeš. Ali bilo je predstava, izvinite, sa kojih sam ja odlazila. Bilo je svega, neću da lažem. Bolje da odeš nego da zaspiš. To je živa istina. Danas živimo u to moderno vreme da ja čim vidim, pošto zovemo razne kolege na te kontrolne probe i ostalo, čim neko uzme telefon, da pogleda koliko je sati ili da odgovori na neku poruku, znači da mu je to primarnije od ovog tamo što gleda. I moment kad neko uzeo telefon, tu scenu izbaci napolje. Celu scenu izbaci napolje. Da li su i u ovom našem pozorištu telefoni zabranjeni? Telefoni su zabranjeni, dozvoljeno, moram da kažem samo da to ljudi znaju, dozvoljeno je slikanje i fotografisanje isključivo poklona i bisa. Sve ostalo imaćete lepe tete koje laserima crvenim, tačno, upere u vas, da se ne uplašite i napravite rupicu jednu. Dobro. Dakle, www.teatarodeon.rs, evo tu sam stavila da sedi Marko, dakle kliknite, kupite vaše karte, jeste tu, to Marko pokaži levo. Marko, hoćeš još nešto da nam malo, ja mnogo volim kad oni džuskaju pevaju. Ko će do džuboksa? Da idem ja u džuboks. Ajde, Žarko, molim te. Jao, ima jedna super pesma. Evo ga. Evo ga funkcioner. Ajde, ajde. Možemo, mikrofon. Drugi. Možda drugi. Ajde, može. Bravo, kako god. Evo, vidiš kako ti reditelj odmah. Tamne mrlje prošlosti na mojoj beloj košulji, veš mašina budućnosti, nikad
nikad neće oprati. Ja ne gutam pilule da bi mi bilo bolje. Ja ne trebam žene da me zadovolje. Ja volim samo sebe, svog jedinog sebe. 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 Bravo, Sale! Ovo je samo za tebe. Znam, pa znam. Slušaj, ova Tamara je toliko zgodna da ja ne znam kako je nisam tu stavila da sedi. Pa ovdje pa i oni zgodni. Ne, izgledaš ludilo. Joj, hvala ti. Kako si bre tako zgodna, čoveč? Pa isto kao i ti. Ma pusti ti mene, bre. Kaži kako je zgodna. Zar nije? Mnogo si zgodna. Ja što ste svi fini danas nešto u emisiji Ne, pa gledam samo vas sam ovdje iskrena. poslije pola sata. Ne, obožavaju se, A ne, vidim prosto. Ej, izvalite, sad ću da vam dam nešto da budete još zgodniji. A ovo nije bio kompliment zbog toga. Slušaj, ja sam uvek jedna od onih koji ako ne znaš šta ćeš da pojedeš ili da slatko staviš u sebi ili ako si gledam bolje pop. Ovako nešto. Mislim da bi ovo i pred predstavu vama bilo dobro. Pogotovo ujutro ako ste puni vode ili ne znam, ja imam te probleme. Protiv oticanja. Kada jedete neke gluposti, pa hoćete to brzo da izbacite iz organizma. Kada ste gladni, a nemate kod sebe ništa, pa umjesto na pumpu da svratite da kupite čokoladice, bolje da u kolima imate ovakav sok. Dakle, reč je o detoksu, proteinski detoks by Sanja. Obožavam to da promovišem, zato što mislim da je stil života mnogo važan kada je reč o ishrani. Ukusi su različiti, ne znam kome se šta dopada. Pije se 5 obroka u danu. Svaki ima po pola litre, potpuno vam je to dovoljno, nećete gladovati. Okrenite broj telefona 062 8222 405. Poručite, stiže na kuću. Danas imamo poseban popust i posebnu aktivnost, dakle, izvolite. Dobro. Živeli! A što ja nisam dobio onaj poklon od malo pre? To mi treba viš da sam toliko umoran da spavam, da prekrijem podoček i sve ostalo. Vidi kesice. Vidiš? E pa gledaj. Nastavi da gledaj. To je ono što neće. Joj, moram da kažem, to ti je kao nešto što je meni pričao Sale Matić. Da pozdravim te kad su on i Aca Lukas bili na aerodromu i tako dolaze neke devojke i kao, ili možemo da se slikamo? A Lukas kaže, poslikajte se. Pa gledaj ih. Tako da, Marko, izvini, a sad ćeš imati tu čast da sedneš na moje mesto. Jesi spreman? Ti sedneš ovde. Može se reći. Zato što sada ulazi jedna moja koleginica. Da bi vremenom mogli da odgovorimo i na sledeće pitanja. Ili imate sada odgovor na pitanje? Koliko ste spremni za naslove u novinama i na portalima uz ono najseksipilniji, najplaćeniji, najbolji, najšarmantniji? Jeste spremni? Ajde, prvi, ti imaš najviše iskustva. Ajde, je li spremno kušenje? Ko je spreman za najseksipilniji? Da popijem ovo Bajsanja Marinkovića. Ste spremni za te naslove? Pa kako da nismo? Mislim da ste svi spremni za najplaćeniji, pretpostavljam. Da vam se dopao. Da li je publika spremna za te naslove? A, šta kažeš, Tonji? Da li je publika spremna za sve te naslove? Publika je spremna, nego kako ćeš da podneseš, bre, to? To je pitanje. Sa nama danas koleginica i novinarka sa portala pink.rs, Snežana Zindović. Ajmo, Snežana. Samo da vam kažem, nemate vi samo zgodne koleginice, imam i ja. Da. Snežo, izvoli. Dakle, kad se kaže Pink.rs, odmah znate da ide nešto ekskluzivno. Marko, nemoj tako da me gledaš i ti si učestvo u ovoj zaveri. Jer jesi? Prepoznaće neki. Ajmo, Snežo, izvoli. Za koga imamo prvi trač? Neću ću hronološki, već ću naslomično. Može. Kad ona krene tako. Eto vam ga demon. Ti si demon Pinka, da ti navodiš na greh. Ja sam Lucifer, ali malo u drugom obliku. Može. Šok priznanje. Prljeta stalno kasni na probe. Kolege zbog ovoga doživljavaju nervne slomove.
Lovo istina. Pa ovo prvo da, ovo drugo nema pojma. Ajde, kolege, ali kako? Niko se nije izjasnio. On je šarmantan, on zakasni i onda kaže ja volim da se misli kao volimo mi tebe. Ali ne možemo reći da je tačan ko švajcarski sat. Pretpostavljam da kasni. Pa pre bi se rekao kao švajcarski sir. Dođe samo rupama. Toga, molim vas. Marko ima ozbiljan problem. Pred probu uzima lekove. Pritisak ga uništava. To je istina. Je to istina, reditelju? Pa jeste, zato što... Kako ide moja replika, Sale? Pucaju me. Ne, ima dva načina. Samo 2%. Ne, jedna je kad pokažem ovako, to znači 2% samo treba uključiš mozak i rešit ćeš svoje pitanje koje si mi postavio, sam sebi. Druga opcija... Kako si to rekao da ja to iskoristim za moju ekipu? Samo pokažeš ovako, 2%. I sami sebi nađu odgovor, da ne moram mnogo ih... Ne, moji su pametni, njima to ne treba. Nisam vlasnik nepotrebnih informacija. Da, nisam vlasnik nepotrebnih informacija. Bravo, to je moja rečenica. To je druga stvar. Treća je kad nešto krene i ništa ne funkcioniše u tom trenutku, kad nema mikrofon pored sebe, jer ne znam gde sam ga stavio, pošto gledam iz svih pozicija u toku predstave, kako se zove, da iskontrolišem da je sve dobro, pa nema mikrofon, pa moram da se proderem i sve snage jače od orkestra. Skrati malo. Popio sam 2 bromazepama i ne možete mi ništa. I slušaj, imam ja jednu omiljenu. Nisam ja ovdje da bi bila menadžer tuđih mišljenja. Isto. Ima kad se desi da tonac ili neko zaboravi da uključi bubicu i ostalo, kad kaže Boki, pucaj mi u glavu odjednom, ne ubijaj me na komadu. Pucaj odjednom u glavu, lakše ću moram da kažem, ti imaš Bokija, ja imam Dekija. Dakle, to mora se slično. A imaš i ono, neću da babysitujem glumce. Neću da babysitujem. To je jedno glavni. Pa to moraš, taj ego mora da se kontroliše. Naravno. Pa ne, nego mnogo je ljudi. To je ono isto, 200 ljudi mora da dođe. Nemoj se žališ, ne da smo srećni. Ovo se sad hvalim. Hvališ se. 200 ljudi, pa pustio se hvali malo. 200 ljudi mora da dođe da bi počela predstava Lucifer. Da bi se podigla zavesa. Od hora, ansambla, komplet tehničke ekipe, pa do 50 gluma. Pa čak i prljet. Ne, oni svi dođe samo pali. Dobro da ti kažem, ima vas 200 u ansamblu i nas 700 u publici. Toliko prima Teatar Odeon, velika stvar. Izvolite. Tamara, kako stojiš sa pažnjom, sa fokusom? Da li si fokusirana često ili imaš problem sa pamćenjem? Što se smeš, Dimovski? Gledam Marka kakve face radi, ništa više. Samo je sastao ovako i pogledao me. Hajde da pročitamo pa da ti razmisliš za to vreme. Da li ste ovo znali? Tamara po 5 puta vrti jednu te istu repliku. Niko nije znao da ima problem s pamćenjem. Hvala. Jel trač ili istina, brate, kaži trač? Ja mislim da nije. Trač. Jel trač ili istina? Iskreno, pa bolje to kolege da kažu. Evo, ja pitam funkcionera, on ne sme da laže. Meni je lakše da oni to kažu. Ne gledam njene seo, nemam pojma. Mi nismo u... Ne, kolege isti Mladene. Trač definitivno. Apsolutno. Da li ste svi saglasni? Ne, ona pita kako. Rekla da nije istina, ali dobro, nije. Vrtiš 5 puta isto. Može, dobro, dalje. On ne zaklapa. Da li znate ko je među vama? Plašim se. Mladene? Plašim se. Tako je. Ja, Mladene. Da, pa... Ali on je meni mnogo sladak, ja bih ga vodila kući. Da me zabavlja u teškim trenucima, može. Ali hajde nekako da ga opravdamo. Da li Mladen često kaže nešto pametno dok priča? Mladen uvek kaže sve pametno. Ja, znaš koliko on pametan? Veruj mi. Znači istina. Vidite kako kolege imamo, vidite? Nije, Mlađa je dobar i Mlađa obožava svoje rodno mesto. Odakle si, Mlađo? Kušiljeva. Pa da čujem. Bravo! Kušiljevo, da. Jesi zvao Kušiljevo na predstavu? Dolaze, da. Dolaze, mnogo mi je drago. Moglo bi Kušiljevo nas da ugosti nekad. Na ugosti nekad, spremni da krenemo. Da, volim svoje selo, čekamo taj ponosan poziv. sam i često govorim o njemu i ne stidim se, jako sam ponosan i oni će doći da gledaju, a idemo i mi obavezno. Ja mnogo volim da kažem svima koji žive u Srbiji da je ovo pozorište za vas. Ne samo za Beograđane, oni su razmaženi. I za Kušiljevo. Vi treba da dođete, tako da izvolite. Pozovi Makedonce, molim. To ću da razmislim. Dobro. Dovoljno je jedan ovaj koji imam. Šok saznanje.
Ajmo. Saša nikad nije pogodio sve tonove u pesmi Pitaju me, pitaju. Istina. Dobro, dovoljno si. Biće na premijeri. Tu smo zaustavimo. Na premijeri će nas iznenaditi sve. Bila je premijera, kasno što je. Misliš na ovoj premijeri 22. septembra? Ne na premijeri Čorbe. A Čorbe, izvini, Marko, izvini. Čorbe. Ajmo. Anastasija ima veliku tajnu. Kolege ni ne shvate da društvene mreže igra na kvar. Čekaj. Da društvene mreže igraš na kvarno, tokom Igra, ja prvi potvrđujem to. Društvene igre. Ne, ona sad kao nije čula. Znate kako, uspeh se ne prašta. Kakav uspeh? Nije pitanje uspeha. Pobede se ne praštaju, tako da Ona kad donese neku novu... Odakle vam ta informacija uopšte? Ona kad donese... Ne, ona uvek objašnjava pravila. O tome se radi. Uvek objašnjava pravila kad donese neku novu igru. Objašnjava pravila tek kad uđemo u igru i onda dok igramo igru, dođe do momenta, ona uzme odjedanput nešto novo pravilo i tako pobedi. Onda gledamo kao nismo znali pravilo. Dobro, shvatili smo. To je meni na kvarno. Idemo? Shvatili smo Marko Kače. Znam da je to meni na kvarno, ali nisam učestvovao u ovome. Stefane, da li voliš da glumi žrtvu često? Ko? Stefan. Stefan? Ja? Aha. Ja sam šokirana. On ne glumi, on jeste žrtva uvek. Slušaj, Trač ili istina, pričaj. Čita žrtva. Stefan kolegama isprao mozak u polomljenom prstu. Mislim da je Trač. Ne žuri! Čekaj, slušaj ponovo, ponovim. Stefan kolegama isprao mozak u polomljenom prstu. Pa to tako deluje, jer ja kad uđem u pozorište, uvek neko priđe i pita me šta ti je sa prstom, kad to skidaš i tako dalje. Ja samo odgovaram na pitanja, ali nisam taj ko ide od jedan do drugog i priča vidi ovo, vidi ovo. Tako da ako gledamo s te strane, Trač. Znači, Gubi se i Nila, tako da sve što priču čujemo svi. Dobro. Otuda i ovo. Ajmo Žarka, molim, to on je najglasniji. Ajmo. Istina. Žarko. Imoski nikada nije rekao rubriku Vera da vidite šta smo mi pripremili za vas. Repliku. To je živa istina. To tekst koji jedino nisi naučio. Tako je. Pa kako, čoveče? Jer ga izgovaram drugačije. Kažem, pogledaj, to je spektakl koji smo pripremili za vas. Ti si to svojim rečima. Jeste, da. Dobro. I? Nećete verovati, svi se pitaju gde je Vesna tokom pauze, a ona se šteka i jede slatkiše. Nije istina. Mladen je šokiran. Vidi Mladenovu facu. Ne šteka se ona. Ne šteka se, to vrlo otvoreno. Ne, ja sam rekla, evo priznanja. Znači, posle premijere ću jesti slatkiše, zato što ću moći i da spavam. Ovako ja ne smem, jer mi dugo provodimo vreme u tom odeonu, to je jedan razlog. Onda ja kad jedem slatkiše, ja brzo kljoknem, spavam i sve. Normalno, krv ti se spušta u želudac. A druga stvar, mislim, Sanja, videla si moj kostim. Ja ne smem da jedem te slatkiše. Tvoj kostim, kao iz izloga nekog, ne smem da kažem. Iz nekog amsterdamskog lokala. Sad sam htjela to da kažem. Kao da sam došla u londonski Soho i ti me vrebaš. Ali nije da baš smem da jedem čokolade. Ali pozajmit ćeš mi taj kostim nekada. Uvek. Stojane, da li si poročan? Koji je Stojan sad od ovih? Ja? Bož. Laž, ne moram ni da čujem dalje. Kako? Stojan je zavisnik. Zbog video igrica redovno kasni na probu. Ja sam, znači, posljednjih 10 godina zakasnio jednom i to je bilo danas. Danas na magazini. Znači, može se reći da je ovo Trač. Ja ne kasnim i ne igram video igrice, ne stižem. Da, volim da spavam, to je Sala u pravu, ali to je baš laž. Baš laž, jel da? Slušaj, ja da vam dam nove cipele. Ja mogu ja da provjerim samo jedan Trač pre toga? Molim. Pitanje za našeg Saleta. Ajde. Da li je istina ili Trač? Šta? Da li je istina ili Trač? Da ove čarape koje sada nosim mu je plela baba. Je li istina ili Trač? Ne, to sam u ja kupila. Neću da odgovorim. Nemoj. Ali zato ću da ih obuješ uz nove cipele. Molim te. Obuća Metro, puno vam hvala za vas, pokloni. Pogledajte šta smo vam darovali. Možda to budete obukli za neku od narednih premijera. Ja ovo ne mogu mučiti. Ovako. Brojevi su zamenljivi, to smo već pričali. Dakle, nova kolekcija. Wow, Mladene, ludilo. Ove sezone jednostavno fenomenalna.
Spojili smo ono što je najvažnije, da izgledate moderno, da vam je udobno. Mesec septembar je mesec promocije. Sve mokasine su na popustu 30%. Pozivam da posjetite njihov sajt ili neku od 120 prodavnica. Imaš i ti za tebe isto. Dok vi razgledate šta ste dobili, ja da se zahvalim ateljeu Antre na ovim divnim ručno rađenim tepisima, Amfori, koji je uvek ovako divno oplemeni ovaj moj studio, i da vas pozovem na www.teatrodeon.rs. Mislim da smo vas više nego dovoljno zaintrigirali da dođete i da se družimo. Kupi kartu, evo ovdje ću kod tebe da stavim potpis, može. Vidimo se za koji minut u emisiji. Pozivam da dođete u Teatar Odeon. Ima jedna rečenica koja je meni omiljena, koja glasi ovako. Zato što sam đavo, sve što radi, radi punim srcem, pa tako i kada odlučim da prema nekome budem dobar, niko nije bolji od mene. Šta misliš? Zašto su mi toliki ljudi dali duše? Vidimo se naredne subote, izvolite. Snimili smo još jedan magazin Ino. Otkrite mi kako je sanje za kamera. Spektakl. Prijatna, komunikativna. Para ima bukota, ne zvoniš i jeste bude Malbora. Utisci su fenomenalni, gledajte nas. Bilo je predivno. Bilo je fantastično. Dok je mene jačara, živoga, zdravoga, i ljubica se udat neće. Bilo je lepo, zaista smo uživali. Profesionalac. Bilo je odlično. Svi kod Sanje na magazinu. Dok je mene jačara, živoga,